Rušiš našu ljubav, samo deca osta. Pa ništa, udario. Pa kako? Ne znam ja kako. I tamo si kola izlupao, kako si vozio? Dobro, vrlo prijatno. Vrlo polako i oslobođeno je. Pa kako oslobođeno, napravi si nekoliko udesa. Šta ću? Možda je staklo bilo zamagljeno. Više. Što nisi stao na prvom udesu? Kad sam udario? Što se nisi zaustavio? A nisam bežao, ako mislite na to. A žurio sam. Pa gdje se žuri toliko pri vožnji? Pa nisam žurio pri vožnji, nego sam žurio kad sam izašao. I ovih dana ste postali vrlo popularni. Mislim, vi jeste popularni ovako, trajete toliko dugo, nego... Krvari mi zub, ovaj stomatolog Ramazzotti mi otvorio mi, imam neki proces. I on mi je to otvorio i krvari mi zube, ja se izvinjavam, ali moram da ispiram, to sam ujebem. Ništa, oprosti. Što mi je napravio? Oprostit ćemo. Ja se izvinjavam, ali baš imate Pa ja ovako ne vidim interesantan razloga za nastup. bilo kakav smijeh. Ne, zaboravite skroz. Smijete se meni kao pojavi. Vi ste imali na početku aluziju na moj fizički izgled. Ne, nego stomatologu. Mislite da ovaj biljeg, da je to nešto stomatologu, zato što strašno? to I ova gospođa Crawford ima biljeg ovdje, pa se niko ne smije. Ne. Pa nemate razloga da mi se smijete. Ja sam zapamela... Vidite, ako ste me zvali, ne interesujem gospođa Anderson, samo da vam kažem jednu stvar, ako ste me zvali u goste, želim da budem ispoštovan. Naravno. Hoćete mi samo reći da Želim da se prema meni odnosite kao prema svakom drugom gostu. Ja ne vidim da sam ja nekakvo čudovište ovdje. Ja se stomatologu smijem, zato što to je nedopustivo. Vi ga i ne znate, to je mrtav čovjek. Ali za... Jebem. Ja sunce tvoje. Neću da trpim ovo! Pa jedno samo ide u škola, ove drugine. A zašto? Pa nisam školovala od vremena, pa sad samo ovog sina stavljam. Osnovno obrazovanje je obavezno, zašto ne ide u školu? Evo, ne znam Boga. Pa će da stavim još 2 deca u školu od sutra. Od sutra obavezno će da ide ova, ona druga Bica i ona Đeljana će da ide. Ova će da ide u školu. Dobran. Zar nisi ti u školi? Kakva škola? Mati to! A šta se sina pitati, Matine, tato? Gasi bre to! Gasi bre to! Nabroj 10 gradova. Novi Sad. Dobro. Amerika. Dobro. Nemačka. Dobro. Francuska. Dobro. Švajcarska. Dobro. Španija. Dobro. Turska. Dobro. Makedonija. Dobro. Holandska. Holandžeska. A to nisu gradovi. Jesu. Jesu. Države. Aj sad države. Novi Sad. Dobro. Beograd. Dobro. Kraljeva. Bravo. Raška. Dobro. Novi Pazar. Dobro. Pazartir. Kikinta. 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 Dobro. Šta još? Švabač. Imaš li devojku i kako se zove? Ivana. Ja u puno volim ses. Po neki put idemo, znaš, u kafanu. Malo se jebemo u tome. Ses. Sve da kažem, što ste me počeli da me pitujete, stilno je bilo tamo. Vi kažem. Možeš li da nam ponoviš, slabo smo čuli, posle toga kažeš idemo u kafanu i malo se... Ses. Ses. Malo se jebemo. Igra Banja Luka sa Sarajevom, je li tako? Igra Zeta sa Sarajevom. Da, Banja Luka sa Sarajevom. 72-77 za Sarajevo. Odnosno za Banja Luku, protiv Sarajeva. Da, Banja Luka protiv Sarajeva 72-77 za Sarajevo. Nisam pratio utakmicu, pošto sam bio baš nešto umoran kod nekih prijatelja i zaspao sam, ali bila je interesantna utakmica, baš je bila interesantna utakmica. Prilično smo bili uzbuđeni dok smo gledali. Pobjednik je, ja mislim da je Željezničar pobjednik sutra definitivno. Moguće. Ma siguran sam u to.
čak bih se kladio. Čelik može. Čelik iz Nikšića, jel? Odlično. Dobro, evo to se ne razumijem. A kajmak i maslo volim. Ne volim. Volim i ja, Boga mi. Ovo su znači slameni jastuci bez slame, Sad su bez slame. ali su... Sad su da vidiš kad sam ja slavao prije 50-100 godina sam ja slavao na testu. ovakve Ovo su šeširi i cipele. na glavci, vidiš na glavci. Ima i ovo. A na glavci se stavljaju na glavu, jeli? Na glavu ti kamen pao na glavu. A jesu na glavci za na glavu? Ma si ti normalno, to je za noge na glavci. Ono onda... Pa jesu ono je za... Pa što se zovu na glavci? Na noge, na glavci, na noge glava, na gavci, Na noge, na nogci. nabijaš na noge. Pa onda bi trebalo To su na glavci. Na glavci, znači na nogu, ako razumiješ. Na nogci bi bili na nogu. Pa na nogu, na glavci. Kako? Na glavu su na glavci. A da ne može na glavu, nego na noge. Pa ne može, vidim ja da ne može, ali ime mu čudno. Pa tako se zvalo, na glavci. Bolje ja da ništa ne pitam. A da ništa, ne moraš ti mene pitati. Ništa pitat više neću, vi nam u muzeju pričate. Ne. Joj, narode pa prsluci, albanski, crnogorski, muslimanski, bošnjački, šta hoj, na glavci, za noge, ne znam šta da ti pričam. Na glavu, nećemo to Zaprege, ovo zaprege, što gledaš srbijanke, one što držu preko ovde. Da. To je to. Da. Ovo su ženski prsluci bili oko pojasa, da se žena, kad diže nešto, da ne bi oko sebe. Ovo gore je jelek, jeli? Ovo, vidiš, ovo su muški, ovi široki. To su muški. Ovo je bošnjačka nošnja. Onaj šešir vala nije. Šešir, čije to me ne interesuje. Vala, meni se čini za na plažu. Vidiš ovo ovdje, ovo je naše, ovo je Fereža se zvalo. To ko mantil, ukrasno je to bilo. Bošnjačko. Ovo je naša nošnja. Da ti se maknemo, da snimaš još. A ono onda je drveno, je li ono drveno ili kožno? Koje? Ono, ko da je šešira drveni. Ono je iz švajcarske, kaubojski, ma ti ne znaš ništa, brate, ti samo... Kauboj u Švajcarskoj? To je kao kauboj, od kauboja. U Švajcarskoj? Iz Švajcarske donijeto. Aha, da, iz Švajcarske. Pa šta ću, pa ne znam. Pa kad ne znaš onda... Meni se više na kineski liči. Ma neke čije, šta znam. Nije kaubojski kineski. Uglavnom šešir, pa odakle čije ne znam. Na koji je vas neko prevario? Pa šta ja znam, tako, mislim, dešavalo se uvek tako nešto, mislim, nekako konkretno, mislim, da kažem nešto, šta ja znam, tako. Pa ja danas nisam nikog prevarila, on, mislim, prevarili su mene, mislim. Pa tako kao dođi na kafu, mislim, oni nisu bili tamo u kući. I tako. Hvala, bravo. Znači to mlađe dete je od nekog drugog oca? Da. A gdje je taj otac od tog deteta? Pa taj otac, odakle znam, nije... Stvarno moram da se izražavam, znači ja sam morala to da uradim jer nisam imala isto i on dok je bio, niti on bio zapošljen, niti ja. Taj pomoć nismo primali, dečji dodatak smo primali, bili 4.000 i ja sam morala, ja stvarno priznajem svoju grešku, pogrešili sam i eto. Ali on pita za to, za svoje dete? Uopšte, niti se taj otac pojavlja, niti zna se uopšte ko je otac od tog dete. Kako se ne zna? Pa odakle znam. Pa vi vas da mora da znate. Pa ja mora da znam, ali ja sam već to su bili 3 četvorica, nije bio jedan, tako da se ne zna. Ali ja sam to morala da uradim.